Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz krize septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Nalazimo se u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi i razgovaramo sa direktorom dr. Aleksandrom Omerovićem. Svako jedan od povoda za današnji razgovor između ostalog jeste i nedavna poseta Agencije za akreditaciju zdravstvenih ustanova Republike Srbije. Tačnije, oni su sproveli prvu redovnu kontrolu nakon dobijanja akreditacije na 7 godina koja je dobijena 2015. godine. Da li biste mogli da nam kažete kako izgledala ta kontrola i šta ta kontrola podrazumeva sve? U pravu ste. Nas je posetio tim ocenjivača, tačnije kontrolora Agencije za akreditaciju zdravstvenih ustanova Republike Srbije. To je prva godišnja kontrola nakon dobijanja sertifikata i ona je naravno podrazumevala proveru standarda koje smo mi dobili i koje sprovodimo u toku godine koje je iza nas. Ta provera standarda je podrazumevala i razgovor sa menadžmentom i sa vođama timova pojedinih odelenja, naravno podrazumevala i kontrolu sve dokumentacije, sprovođenje određenih procedura, znači i na kraju posetu odeljenjima, proveru viđenog stanja i jednu konačnu ocenu koju je agencija na kraju dala. Konačna ocena je poprilično visoka. Ona je izuzetno visoka i mi smo imali čak jednu specifičnu situaciju koja se ne dešava često kada su kontrolne posete u pitanju. U toku kontrolne posete došla je kontrola kontrole, znači njihova interna kontrola, tačnije njihov glavni menadžer koji ocenjuje kontrolore i ocenjivače, da bi proverili da slučajno ne bude nekih dodele neke ocene koja možda i nije validna. I tom prilikom je i on rekao da smo jedna od retkih zdravstvenih ustanova koja može da se pohvali izuzetno visokom ocenom i standardima koje smo sproveli u ustanovi, ne samo vezano za higijenu, za održavanje objekata, za zanavljanje aparature, nego i za procedure koje je potrebno redovno sprovoditi, koje smo naravno usvojili na stručnom savetu i na našim komisijama. I jednostavno, kada smo dobili i pismeno tu ocenu, ona glasi da smo izuzetno kvalitetni, izuzetno dobri i da smo u odnosu na prvu posetu kada je usledila ocena na 7 godina nadgradili sve ono što smo trebali da nadgradimo i dobili smo ocenu ističe se u svim oblastima u kojima smo bili ocenjivani u kontrolnoj poseti. Tu postoji jedna mala anegdota da je kontrolor ocenjivača izneo jednu rečenicu, tačnije rekao je uvek treba imati primedbu ako se ja ne varam, a on je praktično u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj nije imao. Tako je, on je rekao da prosto ne postoji savršenstvo i mi znamo da ništa nije savršeno i kaže ja sam tražio nešto da dam kao primedbu, ali zaista nisam mogao, tako da svaka vam čast. Naš Dom zdravlja je postao nakon toga i ogledni Dom zdravlja za sve vojvođanske domove zdravlja. Koliko to vama znači kao direktoru, ali i uopšte za celu ustanovu, pa i za naše mesto? To je jedna izuzetna čast, ne samo meni kao direktoru i zaposlenima u ovoj ustanovi, nego i struci, naravno, jer ako nešto treba da dovedete do neke stepenice koja je bitna u radu i funkcionisanju i to uradite, a to žele i drugi da urade kao i vi, onda je svakako čast ugostiti naše kolege iz domova zdravlja, jer mi smo ogledni dom zdravlja za primarnu zdravstvenu zaštitu, znači ugostiti rukovodioce menadžment drugih zdravstvenih ustanova iz primarne zdravstvene zaštite iz Vojvodine i naravno njima će svakako biti lakše, jer mi smo probili led, a oni će videti kako se to radi i moći će brže i kvalitetnije da dođu do onoga što smo mi zaista mukotrpno radili gotovo polovinu 2014. godine, jer je ocenjivačka komisija prvi put u ovu ustanovu ušla u decembru 2014. godine. Sertifikat smo, kao što ste rekli, dobili u januaru 2015. i kontinuirano radimo na sprovođenju svih aktivnosti koje su vezane za akreditacione postupke u našoj ustanovi. Po vama, šta je najbitnije da bi jedna zdravstvena ustanova funkcionisala tako dobro da postane, eto, ogledni dom zdravlja?
Najbitnije je svakako da postoji dobar uređen sistem, da postoji jedna subordinacija koja da podrazumeva da svi znaju šta treba da rade, da oni koji dobiju zadatke ispune te svoje zadatke. Moram vam reći da su članovi raznih komisija i radnih tela koji su angažovani u ovoj ustanovi na sprovođenju akreditacionih postupaka znali bukvalno tih mjesec dana da spavaju po 2 ili 3 sata dnevno, jer je čitav niz stvari moralo da se uradi, da se proveri, da se prokontroliše, da ništa ne iskoči što bi moglo da našu ocenu spusti ispod onoga što smo mi očekivali. I ja sam i nakon ove kontrolne posete okupio sve vođe timova i preneo svim zaposlenima moje zadovoljstvo i moju zahvalnost, jer zaista mora mnogo da se radi da biste vi ispunili kriterijume koji su zaista u nekim stvarima izuzetno strogi. Ono što mi mora da znamo, Dom zdravlja je ustanova koja radi 365 dana u godini, bez obzira što je primarnog nivoa. Mi imamo hitnu službu koja radi dan i noć i ostale službe. Ovo je ustanova kroz koju prolazi jako puno ljudi. Dovoljno je samo da pomislite da otprilike oko 1000 ljudi dnevno prođe kroz sve naše prostorije, a ima 16 objekata u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, da samo treba obrisati te podove i površine, pa vam je jasno da je jako teško održavati higijenu. A da ne pričamo o nekim drugim stvarima koje su vezane za ispunjavanje standarda i normi u zdravstvu itd., sterilizacije i ostale stvari. Tako da, da biste održali jedan visok nivo koji podrazumeva akreditacija i visoka ocena, mora jako puno da se radi. Iz ovog razgovora siguran sam da mnogo znači što ste akreditovani na 7 godina i što ste dobili tako visoku ocenu, međutim, verujem da vam je jako bitna interakcija sa sugrađanima, tačnije sa običnim građanstvom. Kako vam je tu iskustvo i da li vam se čini da su oni onako takođe primetili da se dosta radilo na unapređenju primarne zdravstvene zaštite? Ja svakodnevno sam u kontaktu sa našim građanima, što za vreme radnog vremena, što mimo njega, sa pacijentima u našim objektima, sa ljudima na ulici, i mnogi ljudi su mi prišli i odali priznanje na mom radu, a ja uvek kažem da je moj rad samo jedan mali delić onoga što rade svi ljudi zaposleni u ovoj ustanovi, kojima ja odajem priznanje. Ono što uvek priznam, uvek može bolje. Mi kada pričamo o akreditaciji, akreditacionim postupcima, o procedurama, mi smo tu savršeni, zaista savršeni. Ali rad nije akreditacija. Svakodnevni rad u sebi nosi neka odstupanja, neke situacije, neke probleme koje moramo u hodu da rešavamo. Ispoštovati papirološki, proceduralno sve, to je teško, ali izvodljivo. A vi nekad dođete u situaciju da prosto ne budete shvaćeni od strane medicinske sestre ili lekara, ili lekar ne bude shvaćen od strane pacijenta. Znači, to je jedna životna situacija, tako da se dešava i to da mi ljudi priđu pa kažu nisam zadovoljan sa ovim i onim, ali to je svakako podsticaj. Nemojmo da živimo u iluziji, savršenstvo ne postoji, mi nismo savršeni. Ja uvek kažem da smo mi daleko od savršenog, ali težimo da budemo sve bolje i bolje i siguran sam da smo mnogo bolje nego što smo bili. Recite mi kakvu saradnju sa lokalnom samoupravom ima Dom zdravlja Jovan Jovanović Zmaj? Moram da vam kažem da ja prosto sa zadovoljstvom pominjem našu lokalnu samoupravu, ne iz neke kurtoazije i ne zbog toga što ja to moram kao direktor ustanove koga je imenovao osnivač, nego iz prostog razloga što nije postojala u ovih godinu i po dana od kako sam ja na čelu ove ustanove ni jedna jedina situacija da je Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi i svim našim ambulantama nešto zatrebalo, a da mi nismo naišli na razumevanje prvo predsjednika opštine, gospodina Đorđa Radinovića, koji zaista kada se pomene zdravstvo nesebično pomaže i daje savete svojim neposrednim saradnicima da nam što pre pomognu. Naravno, mi nismo neko ko će tražiti nešto neizvodljivo, ko će zaista samo tražiti, a ništa ne davati. Mi uvek dobro promislimo šta bi to lokalna samouprava mogla da nam pomogne i zato imamo izuzetnu dobru saradnju ne samo sa osnivačem, dakle Skupštinom opštinom Stara Pazova, nego i sa mesnim zajednicama. Svi predsjednici mesnih zajednica u našoj staropazovačkoj opštini su izašli u susret ovoj ustanovi.
čitav niz akcija obavili. Ja mogu da napomenem, predsednik mesne zajednice Golubinci koji se aktivirao da se napravi ograda oko ambulante Golubinci. Predsednik mesne zajednice Vojka koji je uložio napore da se promeni krov i napravi novi krov na ambulanti u Vojki. Predsednik mesne zajednice Starih Banovaca koji se aktivirao na uređenju i sređivanju nove laboratorije u Starim Banovcima. Predsednik mesne zajednice Novi Banovci koji je izuzetno aktivan na ozelenjavanju površine oko Doma zdravlja. Predsednik mesne zajednice Nova Pazova sa kojim sam svaki dan u kontaktu jer zaista radimo mnogo na renoviranju objekta u Novoj Pazovi, o tome ćemo nešto popričati kasnije. Predsednik mesne zajednice Stara Pazova, napravili smo divnu stazu nakon one oronule koja je bila ispred dečijeg odelenja. Trudimo se, sarađujemo, radimo i bez dobre veze sa osnivačem, sa lokalnom samoupravom, sa mesnim zajednicama nema napretka ove ustanove. Mi ne možemo da radimo toliko samostalno mimo lokalne samouprave i to ne bi ni bilo dobro. Mi moramo da poslušamo i šta to našim građanima treba, a naši građani veoma često odu u mesnu zajednicu i kažu svoje želje i potrebe. Istakao bih da se zaista trudimo da opravdamo poverenje našeg osnivača i zaista sa zadovoljstvom mogu da kažem da kad god se ja kao direktor obratim lokalnoj samoupravi, uvek nailazim na razumevanje. Kada smo sada spomenuli renoviranje Doma zdravlja u Novoj Pazovi, rekli ste da ćemo popričati o tome. Pre svega, ono što je vidno jeste svakako rekonstrukcija krova Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi. Koliko je to značajna investicija bila za vas? To je izuzetno značajna investicija jer krov u centralnoj zgradi, u ovoj zgradi u kojoj se trenutno nalazimo, je prokišnjavao i prokišnjavao do tog oblika da jednostavno u jednom trenutku kroz kancelariju pravnika smo gledali u nebo. I to je zaista pretilo da uništi jedan deo zgrade, da se obruši taj krov. I potrudili smo se da sa prvim letnjim danima, kada je to vreme obezbedilo, krenemo u sanaciju krova, ne samo zaštitom hidroizolacije, nego potpunu sanaciju krova. To smo uradili i to je investicija vredna 1.250.000 dinara koja je obavljena. Zaista to moram da priznam u one dane, a setiće se naši sugrađani, kada je bilo plus 40 i nešto, kada se sve topilo, ljudi su gore sa tom smolom radili i završili kvalitetno taj posao. Tako da ovu zgradu smo sačuvali jer krov ove kuće je prokišnjavao i pretio da zaista uništi ovu zgradu. Ono što je takođe jedna od investicija jeste i novi RTG aparat i to je nedavno se desilo praktično početkom ovog meseca da ste dobili novi RTG aparat. Tako je, radiološka zaštita u našem domu zdravlja ima dugu tradiciju. Staropazovački dom zdravlja je decenijama unazad imao rengen i gotovo da nije postojala nikada situacija od kada postoji ova ustanova da rengen nije bio u funkciji. Međutim, postojeći rengen aparat pre nabavke ovog novog gotovo da je odradio svoja dva staža, on je star preko 35 godina i dalje je u funkciji jer se zaista naši tehničari maksimalno trude da ga čuvaju. Međutim, on jednostavno u ovom procesu digitalizacije koji smo mi sproveli i uveli u našoj ustanovi, to je jedna neobično dobra i kvalitetna stvar, ne može u potpunosti da podrži ono što želimo da uradimo i zaista javila se potreba da kupimo novi rengen aparat kako ne bi došli u situaciju da postojeći prestane sa radom i da nastane vakum da jednostavno ne možemo da obavljamo radiološku dijagnostiku vezanu za rengen. Ono što sam napomenuo, to je ta digitalizacija. Danas svaki lekar u našem domu zdravlja na svom računaru može da dobije sliku snimka, znači više pacijent ne dobija onaj veliki snimak u ruke, da se šeta sa njim, da ga rola i tako dalje, nego ode kod svog lekara i on na računaru može da analizira, uvećava, fokusira i tako dalje, a ukoliko odlazi u neke druge ustanove sekundarnog, tercijarnog tipa, mi pacijentima na CD-u narežemo snimak, odu i komfortno završe to. Znači, rengen dijagnostika je nešto što nam je bilo neophodno da se usavrši, da se umreži, to smo završili i zaista to funkcioniše prosto besprekorno. Ja sam bio malo čak nekako i pesimista, navikli smo na te rengen filmove. Kad snimite pluća, dobijete snimak u ruke, to je sigurno. Međutim, ovo je zaista nešto savršeno i lekari su prezadovoljni sa ovim načinom
ove dijagnostike. Ono što je takođe bitno spomenuti kada pričamo o rengenu, da ste angažovali i radiologa koji dolazi u dom zdravlja. Da, angažovali smo čak dva radiologa. Kod nas u domu zdravlja trenutno radi jedan radiolog u stalnom radnom odnosu, to je doktorka Jasmina Bursać. Ona je mlad radiolog, vrlo vredna i kvalitetna osoba, međutim, veliki je broj snimanja koje moraju da se obave ne samo na rengenu, nego i na ultrazvučnoj dijagnostici. Znači, dijapazon onoga što mi možemo da uradimo je gotovo sve, naravno, osim onoga što ne pripada primarnoj zdravstvenoj zaštiti, a zna se da mi ne radimo skener, magnetnu rezonancu, međutim, sve ostalo radimo. I morali smo da malo proširimo i broj ljudi koji su angažovani što se tiče radiologa, tako da smo angažovali prvo doktorku Anu Orlov, koja je naš penzioner, radila je ovde gotovo svoj čitav životni vek i ona dolazi dva puta nedeljno. A takođe smo proširili kvalitet usluga i broj usluga, tako da od nove godine u našem domu zdravlja mogu da se urade pregledi vezani za Doppler dijagnostiku i to ne samo Doppler ruku i nogu, nego i Doppler karotida. To nam radi primarius dr. Mirko Vasilski, načelnik radiologije Zemunske bolnice, koji kao konsultant u našu ustanovu dolazi petkom popodne i subotom prepodne. Naravno, Doppler dijagnostika podrazumeva jednu posebnu proceduru, znači naši pacijenti treba da imaju izveštaj specijaliste koji je zahtevao Doppler i uput svog izabranog lekara. Znači, za razliku od nekih situacija kada mi možemo da odemo kod svog izabranog lekara pa da zatražimo ultrazvuk stomaka da uradimo, za Dopplere to mora da bude isključivo po zahtevu nekog od specijalista. I ako dam samo paralelu da se upravo u Zemunskoj bolnici, gde primarius Vasilski rukovodi, se čeka Doppler dijagnostika oko 2,5 meseca, a kod nas nedelju dana, onda će nam sve biti jasno. Siguran sam da su i dva rengen aparata smanjile gužve na radiologiji. Da, gužve su manje, međutim, postoji povećana potreba za snimanjima raznih vrsta, jer gotovo da nema ni jednog specijaliste kome vi odete ili u Zemunsku bolnicu, ili na Bežanijsku kosu, ili u klinički centar koji na svom izveštaju ne napiše potrebno je uraditi to, to i to. Tako da mi, generalno, kao ustanove i naši lekari, nemaju mnogo zahteva, ali stručni saradnici i konsultanti iz drugih ustanova zahtevaju da pacijenti obave dijagnostiku. Svakako da je to mnogo, mnogo manje, ali je broj usluga povećan. Kada već pričamo o aparatima i kupovini novih aparata, tu su i uvek donacije mnogobrojnih, ajde da kažem, humanih i dobrih ljudi, pa između ostalog, nedavno ste imali i donaciju u vidu CTG aparata od Rotary kluba Stara Pazova. Tako je. Rotary klub je jedna organizacija sa kojom mi sarađujemo odavno, što bi se reklo, tačnije nekoliko godina unazad. Istom prilikom, pre 4 godine, oni su donirali CTG aparat za naše ginekološko odeljenje, koji je zaista radio punom parom, nije još uvek odradio svoje, ali prosto kao i za rengen, bolje je unapred zanoviti nešto, pa kada stane taj aparat, krenuti dalje bez toga da pacijenti uopšte znaju da se nešto desilo, tako i ovoga puta. Rotary klub je napravio jednu divnu pozorišnu predstavu u saradnji sa kulturno-umetničkim društvom Branko Radičević i njihovom dramskom sekcijom. Svi smo uživali to večer gledajući predstavu Večera budala. To je jedan deo, ulaznice su bile samo jedan deo sume koja je izdvojena za ovaj aparat koji vredi preko 230.000 dinara. I taj aparat je zaista jedan savremeni aparat, kako nam je proizvođač koji je bio ovde kada smo mi primili aparat rekao. Trenutno taj aparat imaju samo ginekološke klinike u Beogradu i Novom Sadu. Nijedan dom zdravlja u Srbiji nema tu vrstu aparata i mi smo prezadovoljni. To je jedan aparat za koji mi želimo da radi što više. Za razliku od mnogih drugih aparata za koje molimo Boga da rade što manje, jer to znači da je manje bolesnih. Za CTG aparat želimo da radi što više, jer će biti sve više beba i naravno na radost svih nas. A mi se zahvaljujemo evo i ovog puta i Rotary klubu i kulturno-umetničkom društvu Branko Radičević, koji su nam izašli u susret i pomogli u ovoj donaci. Takođe je tu i novi kabinet za ultrazvučnu dijagnostiku, opremljen najsavremenijom opremom. Tako je. To je novi ultrazvučni aparat koji smo kupili prošle godine i taj aparat smo kupili iz naših sredstava
koštao je oko 2,5 miliona dinara. To je zaista jedan sjajan aparat na kome mogu da se rade svi pregledi vezani za ultrazvučnu dijagnostiku. I kada smo krenuli u julu mesecu sa kabinetom za ultrazvučnu dijagnostiku, do tada ga nismo imali u Novoj Pazovi, tamo je postojao samo jedan aparat na ginekologiji koji su svi koristili pomalo. Sada imamo posebno aparat na ginekologiji, a posebno kabinet. Tada smo, prošle godine kada smo pustili kabinet u rad, krenuli da radimo ultrazvuk abdomena, štitne žlezde, dojki, mekih tkiva itd. A evo sada informacije, upravo su mi juče javili da je stigla iz Japana nova sonda za kardiološke preglede, tako da ćemo mi koliko od maja meseca, tačnije od prvih dana maja meseca, krenuti sa ultrazvukom srca u Novoj Pazovi. Doktorka Snežana Dimitrijević, koja je specijalista interne medicine, inače moj pomoćnik, završila je edukaciju iz ultrazvuka srca i ona će od maja meseca krenuti sa novom sondom da radi i pregled ultrazvuka srca u Novoj Pazovi, tako da Novopazovčani neće morati više da dolaze ovde, jer tu dijagnostičku metodu smo do sada radili samo ovde. Kada već pričamo o ulaganju u opremu, svakako nešto što je neizbežno i što je, siguran sam, na radost mnogih sugrađana, jeste i nova stomatološka ambulanta, praktično nova. Točnije, to je stara ambulanta, ali sa tri nove stolice, što je sigurno unelo kao da izgleda da je nova cela ambulanta. Ambulanta je, tačnije, to su tri nove stolice sa kompletnom aparaturom i one su na tri pozicije, što bi mi rekli. Tako da to je nešto što je zaista osvežilo stomatologiju, nešto što je osavremenilo način popravke zuba i ono što mi možemo da kažemo da je to zaista jedna od najsavremenijih stomatoloških oprema. Ono što smo uradili jeste investicija koja je na korist našim sugrađanima, jer stomatologija je takođe jedan bitan deo zdravstvenog sistema. I kada smo imali kontrolnu akreditacionu posetu, oni su nas pitali da li mi još uvek imamo stomatološke ordinacije u svakom selu. Prosto smo jedna od retkih opština, jedan od retkih domova zdravlja koji je stomatologiju zadržao u istom obimu kao i ranije, jer uglavnom su domovi zdravlja po Srbiji gasili stomatološke službe. Već znamo za tu priču kako se dešavalo i šta se sve dešava sa stomatologijom. Mi radimo, znači, sa istim brojem ljudi. Čak smo i prošle godine dobili novog specijalistu dečije i preventivne stomatologije. Doktorka Bojana Markovska se vratila sa specijalizacije. Uvećali službu i osavremenili se novim stolicama i novim aparatima. Ono što moram da kažem, sproveli smo ove godine tendere za materijale, to su najsavremeniji materijali, znači gotovo da kada uradite plombu u našem domu zdravlja i kod bilo kog privatnika u privatnoj stomatološkoj ordinaciji, možemo da se pohvalimo da čak imamo kvalitetnije materijale od mnogih drugih. Kada već pričamo o stomatološkoj ambulanti, svakako bitni poklon folklornog ansambla Dukat iz Stare Pazove u vidu helio LED lampe za upravo stomatološku ambulantu. Tako je. Folklorni ansambl Dukat je poklonio helio LED lampu ove godine. Međutim, folklorni ansambl Dukat pravi jedan memorijalni koncert svake godine koji je namenjen sećanju na tragično preminulu i rano preminulu doktorku Stelu Gundelj. Na njihovom poklonu je uvek ta pločica koja nosi ime doktorke Stele Gundelj. Prošle godine je to bila helio LED lampa, a pretprošle godine je bio EKG aparat za nefrološku ambulantu našeg doma zdravlja. I ove godine smo već kontaktirani i pitani šta bi to ove godine trebalo da bude kao jedna donacija i jedno sećanje na doktorku Stelu Gundelj u ime folklornog ansambla Dukat. I mi ćemo svakako i ovom ansamblu biti zahvalni na donaciji. Još uvek nismo odlučili šta će to biti, ali svakako sa njima imamo odličnu saradnju. Kada pričamo o toj odličnoj saradnji, čuli smo malo pre iz razgovora i Rotary klub, folklorni ansambl Dukat, KUD Branko Radičević zajedno sa Rotary klubom. Imate jako dobru saradnju, čini se, sa raznim organizacijama na teritoriji opštine Stara Pazova. Mislim da bi naša opština funkcionisala kako valja. Ceo sistem mora da bude dobar i mi svi moramo da sarađujemo jer smo svi povezani. Evo, ja ću iskoristiti priliku da vam kažem da imamo sjajnu saradnju sa policijskom upravom. Nama je policija svakodnevni saradnik
u našem poslu, jer ne samo saobraćajne nesreće, ne samo raznorazne situacije, nego i zaštita naših objekata je u njihovim rukama. Ja se svakodnevno čujem sa načelnikom policijske uprave i mogu vam reći da mi sarađujemo na dnevnom nivou. Prosto imate potrebu da kada vam nešto treba, kada ne možete sami, onda treba ljudski da zamolite i da pitate nekoga ko može da vam pomogne. Ako nemate dobru saradnju, ako ne želite to da uradite, onda ne možete ni da napredujete. Tako da ja i na mojim kolegijumima kažem kolegama, načelnicima, ljudima koji rukovode određenim službama, mi smo raspoloženi za saradnju sa svima. Mi ćemo sa zadovoljstvom primiti svaku donaciju, svaki poklon. Izaći u susret, pomoći ono što mi možemo. Meni bi najdraže bilo da ne moramo da pomažemo, to znači da nema bolesnih. Ali ćemo svakako ono što je u našem domenu uraditi. Veoma često se dešava, brojne su sportska takmičenja, evo i to da kažem, brojni sportski klubovi u Staropazovačkoj opštini. Masu puta smo uradili pregleda i pregleda koje nikada nismo naplatili. Tako da mi prepoznajemo da i naša donacija u neku ruku može da bude nekome korisna. A kada nama treba nešto, ja sam uvek prvi taj koji pokuca na vrata, zamoli i pita. Što se kaže, ako ne pokucate na neka vrata, neće vam se ni otvoriti. Spominjali smo, dakle, ulaganja u infrastrukturu, u opremu, u razne aparate, osavremenjavanje uopšte našeg doma zdravlja, ali kada su u pitanju ulaganja u kadrove, šta preduzima dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj? Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj je jedan od retkih domova zdravlja koji ima jako veliki broj ljudi na edukaciji. Mi trenutno imamo 11 lekara koji se nalaze na specijalizaciji iz raznih oblasti. Mogu vam reći, ja svakodnevno kontaktiram sa mojim kolegama, direktorima drugih domova zdravlja i u Sremu, i u Novom Sadu, i u Beogradu, pa čak i u unutrašnjosti Srbije. I gotovo da je to svugde bolna tačka. I vrlo retko su domovi zdravlja danas u mogućnosti da pošalju lekare na specijalizaciju. Zašto? Vi kada pošaljete lekara na specijalizaciju, unapred znate da njega nema naredne 4 ili 5 godina. Znači, fali vam jedan čovek. Na to mesto ne možete da primite nekog drugog ili je to jako retka situacija, a potreba za lekarima je izuzetno velika. Mi znamo da postoje ovi trendovi odlaska lekara u inostranstvo, odlaska u privatni sektor i tako dalje. Tako da smo mi krenuli u jednu akciju da zanovimo naše specijalističke službe, jer prosto postoji potreba za to. I kažem, 11 lekara je otišlo na specijalizaciju, neki svoju specijalizaciju privode kraju. Tokom prošle godine nam se vratila doktorka psihijatar Biljana Maksimović i odlučili smo da po prvi put, jer mi sve nešto radimo po prvi put imamo psihijatra u Novoj Pazovi. Tako da mi sad imamo psihijatra u Staroj Pazovi, psihijatra u Novoj Pazovi i zaista to se pokazalo kao pun pogodak. Rekao sam da nam se vratila doktorka Markovska sa specijalizacije iz dečije i preventivne stomatologije i vratila su nam se 2 pedijatra. Oni su raspoređeni na radna mesta u Novoj Pazovi i Novim Banovcima i to su doktorka Alenka Bojić i doktorka Simon Cignetijasov Aleksandra. Tako da mi možemo da se pohvalimo da svaki njihov povratak nas obraduje. Imamo mi još specijalizanata koji će nas obradovati kada se vrate, a to su budući specijalisti ginekologije, oftalmologije, medicine rada, opšte medicine, možda ću nekog izostaviti, ali u svakom slučaju iz mnogo grana, internisti i tako dalje, iz mnogo grana ćemo imati više specijalista. Sada je situacija da negde moramo da popunimo rupe sa nekim saradnicima, dok ne dođu mladi doktori sa specijalizacije, onda će to biti mnogo lakše. I siguran sam ono što najviše zanima sugrađane jeste koliko se ulaže u higijenu uopšteno doma zdravlja, s obzirom da nije baš najlepša slika kada se ode u neku bolnicu, na primjer u glavni grad, nailazimo na svakakve slike. Kakva je situacija u domu zdravlja Stara Pazova? Moram da vas se pohvalim i da kažem da je to prva reč koju naši sugrađani izuste kada me sretnu i kažu svaka vam čast, sve sija. I zaista, to je priznanje našim spremačicama koje vredno rade za izuzetno male pare, to moram da vam kažem, plata jedne spremačice je 20.000 dinara.
A one zaista, da bi održavale higijenu, a rekao sam da kroz ovu ustanovu prođe jako puno ljudi, to zaista moraju da rade svih 7 sati sa vrlo kratkom pauzom. I prosto je i moj stav, a i glavne sestre Doma zdravlja, da upravo ovo što ste vi rekli, zdravstvena ustanova ne sme da bude prljava. Mi ne možemo da zahtevamo od pacijenta da se okupa, da bude čist, da vodi računa o higijeni, ako mi ne vodimo računa i o ličnoj higijeni i o higijeni ustanove. Mi ne možemo da zahtevamo da neko u kući očisti tepih, da okreči svoju sobu i tako dalje, i ako mi to nismo uradili. To je, verujte, teško, jer mi smo ogromna ustanova, rekao sam da imamo 16 objekata, 9 ambulanti, veliki prostor, to su hiljade i hiljade kvadratnih metara radnih površina, uz to površina koje veoma često rade, pa ih je teško isključiti iz rada da bi se okrečile, ali mi smo u proteklih godinu dana krenuli u jednu akciju da gotovo više ni nemamo prostoriju koju bi trebalo okrečiti. Mi smo za godinu dana sve okrečili. Znači, sve priveli jednoj formi koja, kako treba da izgleda ordinacija, čekaonica, radni prostor itd. I tu sam zaista veoma zadovoljan i zahvalan svim ljudima koji su učestvovali u tome. Naravno, i ljudi koji rade u tom prostoru osjećaju zahvalnost, jer im je daleko prijatnije i daleko je civilizovanije i kulturnije kada vam je ustanova čista i kvalitetna. Ono što je izazvalo dosta pažnje sugrađana i neko opšte zadovoljstvo jeste nedavno i akcija koju ste sproveli za Svetski dan zdravlja, koji je nosio slogan Pobedimo dijabetes na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi. Ste proveravali svim sugrađanima glikemiju krvi kao i krvni pritisak i bilo je tu i saveta mnogobrojnih, sama ta interakcija sa građanima. Ono što smo mi imali prilike da čujemo kao komentari da su pozitivni i da pitaju da li će biti sličnih akcija, to ih dosta zanima. Mi se uvijek trudimo da prvo ispratimo onaj čuveni kalendar zdravlja koji u svom kalendaru ima određene dane koji obeležavaju određene oblasti u medicini. Tako, kada je bio dan koji je posvećen dijabetu, uradili smo tu akciju i odmah moram da kažem da su naši zaposleni uvek raspoloženi za te akcije. Mi ni u jednom trenutku nismo imali nekoga koji je rekao, e pa ja ne mogu ili teško mi je ili imam obavezu. Ne, svi su hteli da dođu, da odrade i sve. Naravno, uvek je problem finansijske prirode. Kada ste govorili o proveri šećera u krvi, to je jedna vrlo jednostavna, sofisticirana metoda, vrlo brza i tako dalje. Ali te tračice imaju svoju cenu i to je uvek onaj kočioni element koji nas sprečava da napravimo mnogo češće tu akciju. Svakako da će ih biti, svakako da ćemo odvojiti određena sredstva, ali moram da kažem da bi mi mnogo češće to radili samo kada bi imali dovoljno sredstava. Pa smo imali čak ideju da se udružimo sa nekim udruženjem za dijabetičara, na primjer, ili udruženjem koje prati neke određene bolesti, kao što je, na primjer, Kronova bolest, kao što je, na primjer, udruženje koje je vezano za neka oboljenja, na primjer, kod dece, da se udružimo, pa možda i oni da nam pomognu sa nekim svojim sredstvima, ukoliko ih imaju, a čuo sam da tu postoji mogućnost. Znači, to je opet neki vid saradnje sa nekim udruženjima, ali sigurno da ćemo obaviti i tokom sledećeg meseca već imamo jednu lepu akciju, ali nećemo o tome, to ćemo kada dođe na red. I recite mi negde za sam kraj ovog razgovora, kakvi su planovi za tekuću 2016. godinu? Što se planova tiče, mi smo ove godine krenuli opet na nekoliko frontova. Što se tiče edukacije, mi edukaciju kontinuirano sprovodimo i kada već pominjem edukaciju, ono što Dom zdravlja nema, a što bi trebao da ima i što ćemo se potruditi da uradimo, jeste jedna sala za sastanke, tako je zovemo, u stvari to će biti poveća sala za sastanke, koja bi u stvari bila namenjena za održavanje edukativnih i stručnih sastanaka, jer mi sve ovo vreme našu kontinuiranu medicinsku edukaciju, to je ona čuvena edukacija za bodove, sprovodimo u Inđiji, jer Inđija ima tu salu, mi je nemamo. I to bi trebalo vrlo brzo da bude sprovedeno, da napravimo tu salu za sastanke.
To nije neka velika investicija, ali biće velika korist, jer ćemo mi, kada to završimo, moći da sve te eminentne profesore univerziteta, sve te stručnjake koji su akreditovali svoje predavanja, koji sprovode kontinuiranu medicinsku edukaciju, dovedemo kod nas. Mi imamo jako velik broj zaposlenih, 410 ljudi radi u ovoj ustanovi. Mi imamo potrebu da se edukujemo, a moramo da odlazimo u druga mesta jer nemamo prostor gde to možemo da uradimo. Naš preventivni centar je izuzetno mali, to je nekih 30 mesta i to prosto ne zadovoljava u ovom trenutku. Ova sala je jedan prioritet u Staroj Pazovi. Što se tiče Nove Pazove, tu imamo i već smo krenuli u projekat rekonstrukcije odeljenja za ginekologiju. Tamo se već radi. Zgrada u Novoj Pazovi je u izuzetno lošem stanju. To je jedna zgrada koja je nadograđivana na postojeći stari dom zdravlja. Moram da vam kažem da je krov u jako lošoj situaciji, ali u saradnji sa mesnom zajednicom Nova Pazova, sa direkcijom za izgradnju, trudimo se da deo po deo rekonstruišemo. Mi smo prošle godine napravili jednu veliku rekonstrukciju glavne zgrade u Novoj Pazovi i tu smo formirali, znači, službu psihijatrije, kućnog lečenja, kabinet za ultrazvuk i renovirali smo stomatologiju za odrasle. E sada je na red došlo ginekološko odelenje i onda bi morali da krenemo ka hitnoj službi i opštoj medicini, ali to je neka projekcija koju treba kasnije realizovati. Što se tiče ostalih ambulanti po selima, ambulanta Surduk se takođe sada renovira i privode se radovi kraju. To će biti, ona jeste mala ambulanta, naravno spram broja građana koji se leči u ovoj ambulanti, ali će zaista biti jedna lepa renovirana ambulanta. Ostale ambulante su sređene i doterane, naravno uz zahvalnost još jednom lokalnoj samoupravi koja je renovirala sve te objekte i potrudila se da nam izađe u susret. I ono što mi svakako pored izgradnje i renoviranje objekata planiramo jeste i zanavljanje određenih aparata. Mi imamo jednu obavezu da svake godine vršimo etaloniranje i servisiranje određenih aparata. Prosto, pogotovo, na primjer, u laboratorijskoj diagnostici, gde etaloniranje mora da bude urađeno svake godine i to odnosi značajna finansijska sredstva, jer sve te firme koje dolaze da proveravaju i servisiraju aparate to dobro naplate. Ono što smo planirali je, pored te kardiološke sonde, još jedan ultrazvučni aparat ovoga puta za Podunavlje, jer nam se potreba za dijagnostikom vezanom za pregled kukova kod beba. I tu nam je dr. Ana Dimić bila na edukaciji na Institutu za majku i dete i znači ona se edukovala u ovoj oblasti. Tako da ćemo i što se tiče aparature svugde gde je potrebno. Mi imamo i one sitne aparate koje prosto ne možemo ni nabrojati. To sve košta i za to su potrebna velika finansijska sredstva. Mi se jako trudimo da sve ono što je novac u ovoj kući bude iskorišćeno na pravi način. Kod nas nema troškarenja, kod nas nema ni jedan dinar, ne može da ode nigde osim tamo gde treba da ode. I sa zadovoljstvom mogu da kažem da smo jedan od retkih domova zdravlja u Srbiji i za to nas svi hvale. I Ministarstvo zdravlja i Republički fond, jedan od retkih domova zdravlja koji posluje pozitivno. Mi nemamo nikakve dugove, mi nikom ništa ne dugujemo. Mi sve ono što obavimo odmah platimo, ali zaista se trudimo da svaki dinar racionalno trošimo i to se svakako isplati. Doktore, hvala vam puno na ovom razgovoru i puno sreće u daljem radu. Hvala i vama, meni je prosto zadovoljstvo, a to nisam rekao kada sam pomenuo sve ove ustanove koje sam pomenuo. Saradnja sa vašom kućom je izuzetno dobra, vi nam jako pomažete i pratite možda i brže naše aktivnosti nego što bi mi to očekivali i svaka vam čast na tome jer vi pokazujete da ste jedna ozbiljna ustanova. Iskoristit ću možda još minut vremena da se obratim našim sugrađanima i da im kažem da jako mislimo na njih. I ja i svi mi koji radimo u domu zdravlja ćemo biti u prilici bar jednom u životu da budemo bolesni i razumemo šta znači biti bolestan. Dolazi nam letnji period
kada zaposleni u ovoj ustanovi moraju da odu na godišnji odmor i apelujem na naše sugrađane na jedno razumevanje da prosto ako se desi da nešto moraju malo duže da popričekaju, to neće biti ekstremno dugo, ali ako budu malo duže pričekali, to je samo iz prostog razloga što smo i mi ljudi i moramo otići malo da se odmorimo, ali će sve službe u ovoj ustanovi funkcionisati, znači ni jedan specijalista, ni jedna dijagnostička služba neće prestati da radi tokom letnjih odmora, ali kažem, ako bude malo sporije grada, da nam to ne zamere. Još jednom hvala puno. Hvala i vam. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogući iz prirode septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj.